Dobar dan i dobrodošli u još jedan Open podcast. Moje ime je Aleksandra i danas sam domaćin kolegama iz vinarija Zvonko Bogdan i vinarije Devrić. Ja ću ostaviti prostor da se negde sami predstavite šta radite i da možda malo ispričate o vinarijama generalno, tako da prvo damama dajem prednost. Zašto? Hvala, pretos. U nekim situacijama nije dobro. Ništa, moje ime je Dragana Vasiljević, ispred vinarije Zvonko Bogdan sam tu danas, eto malo da razgovaramo, da se družimo. Moja uloga i moj posao jeste vinski turizam, to je ono što je baza. I onda nekako mislim da je to i najlepši deo posla naša vinarija ako mene pitaš. Tako da ja malo hvatam i prodaju i malo i predstavljanje vinarija na raznim događajima, malo i putovanja i eto, to je onako negde. A sad što se tiče same vinarije, dolazimo sa Palića, Palićko vinogorje. 2008. nam je bila prva berba. Tako da, ajde, sad već možemo i da kažemo da ima nekoliko godina iza nas. Naravno, to su bile dosta izazovne godine. Prvih 5, 6, 7 do 10 je to bilo neko privikavanje i upoznavanje vinograda i naravno sadnja dodatnih vinograda i nove sorte i naravno ceo izazov sa umeđuvremenom promenom i klimatskih uslova i svega drugog. Ali mislim da je tu nekih prethodnih 10 godina su naša vina već onako dobila jedan svoj stil, prepoznatljiv. Tako da, eto, sad očekujemo novu berbu koja će biti malo kasnije, čini mi se, nego prethodna i eto, to je sad neki krug posla je sada u suštini vinograd trenutno. Ja sam Mirko Niškanović, radim u dve vinarije u stvari, u vinariji Devrić i u vinariji The Sparkling Winery. Počeo sam negde 2012. u Devriću i od tada sam tu. The Sparkling Winery smo osnovali pre neke 2 godine i sada je krenuo da radi i funkcioniše i na tržištu i to je, onako s ponosom možemo kažemo, prva vinarija u Srbiji koja je posvećena isključivo penušanju vinima. Naravno, vinarija Devrić je starija, duže postoji i negde je i iznikao u vinariji Devrić kad smo prvi napravili pre nekih 9 godina. Radim na poziciji trenutno direktor vinarije i u jednoj i u drugoj. To je onako išlo dosta postepeno. 2012. sam došao kao šef proizvodnje grožđa. Pa sam onda preuzeo i proizvodnju vina i vinski turizam kod nas, naravno sa ljudima koji nisam sam to radio, već smo zapošljavali ljude koji su... To su ljudi kod vas, kao? Koji su... Samo Mirko radi. Koji su učestvovali u svemu tome. Sada imamo i tu novu vinariju, već smo onako dosta prepoznati, svi ljudi koji piju vina i koji troše vina već znaju za vinariju Devrić. I to je to. Mi smo sa Fruške gore, selo je Mala Remeta, to je onako južna padina Fruške gore sa jako lepim položajima za vinograde, sa jednim specifičnim zemljištem, laganim, sa dosta krečnjaka i laporca, što daje vinima onako poseban karakter i autentičnost i to nam je užasno važno. I svaki put sa svakim vinom se trudimo da ne da jurimo neke svetske stilove vina, već da imamo autentično vino, bez obzira da li je domaća sorta ili internacionalna. Da ne širim previše na prvom pitanju. Imam baš pitanje za taj deo, ali to ćemo posle. Sad, pošto ste obi vinarije imaju uključen taj vinski turizam, koliko smatrate da to utiče na promociju, sama ta prodaje vina in-house, koliko je uticala na vaš brand? I sad, ja ne znam tačno koje usluge pružate kao dva odvojena brenda, ali možete malo o tome. Hoćemo prvo da mi ili da ja nastavim? Ravnopravnost. Pa, u vinariji Devrić funkcioniše vinski turizam od neke 2014. godine. Imamo restoran koji radi 6 dana nedeljno sa a la carte ponudom, sa somelijerima koji predstavljaju naša vina, a pored toga organizujemo i posebne događaje, da li su to događaji u našoj organizaciji, pa su to bili i neki mini koncerti i
pozorišne predstave i bioskop na otvorenom, ili su to po zahtevu klijenta događaj. Znači, prosjedbe, krštenja, team buildinga imamo puno. I u ceo taj koncept vinskog turizma je uključena i proizvodnja poprilično. I to je jako važno, jer onda ljudi stvarno imaju utisak i doživljaju vinarije. Tako da ture kroz podrum i kroz proizvodni pogon su nešto što je obavezno. Na ulasku u vinariju je vinograd gde posetioci isto odlaze, slikaju se i sve što je danas svakodnevica. Što se tiče značaja, po meni je ogroman. Koliko je to statistički u prodaji? Šta vam je neki 20% ukupne prodaje se proda kroz vinariju i kroz prodavnicu koja se nalazi u okviru restorana. Doprinosi jako puno. Kad potrošač dođe u vinariju, prvo ima drugačiji doživljaj. Drugo, samo taj brend mu je pred očima ceo dan. Vi kad odeš na neki sajam, ti ćeš da obiđeš 100 štandova, 100 različitih vinarija. Pitanje je šta ćeš zapamtiti. A kad odeš u vinariju, onda ti ljudi to predstavljaju na najbolji mogući način u uslovima koje nisu gužva, nije buka, već je potpuni mir u prirodi i to, mislim da to za brend vinarije je jako važno. Pa dobro, sad onako kao da se ponavljamo o važnosti i da, svakako jeste važno i u suštini možemo reći da je to možda i neki najveći razvoj trenutno kod vinarija u Srbiji. Prvo da se ulaže i država i subvencije i slično. Prosto jedni od drugih smo prepoznali, jel tako, te potencijale i evo ja na primjer vidim, mi kad smo možda krenuli to da radimo, bila je jedna vinarija u tom kraju i mi smo možda bili druga. Bila je tu proizvodnja grožđa i slično, prodavalo se, ali niko nije baš radio vinariju kao vinariju, pogotovo ne posete vinariji. Sada mi već tamo imamo jedno 15 vinarija od malih domaćinstva, od salaša koji se registruju, koji su počeli da proizvode. Tako da mislim da je potencijal tu jako velik, sve se više prepoznaje. Sad, ovo što i Mirko kaže, 2014. 2010. 2015. to je tada bilo ozbiljno gledanje u budućnost. Mislim, to tada ne da nisi mogla pričaš o turizmu uopšte, na primjer, bar na Paliću, a pogotovo ne u vinskom turizmu. Tako da u slučaju naše vinarije, to je onako stvarno jedan lep objekat, atraktivan, koji je u tom momentu bio zaista veliki zaloga i toliko uložiti i tako nešto izgraditi bez ostale maltene infrastrukture ili jednog gosta na Paliću koji možda dođe za 1. maj, zoološki vrt i to je to. Međutim, to se nekako sad već polako zavrtilo. Baš ovo što kažem. Jeste, mi to naravno vrlo ozbiljno radimo, hvala Bogu sad je već i puno godina iza nas, ali mislim da smo i motivisali mnoge druge oko nas i sada je onako Palić u slučaju, evo sad ajde mesto odakle mi dolazimo, postala onako jedna interesanta. Ok, Fruška Gora svakako vi imate, da kažemo tu prednost, Fruška Gora vuče mnogo i druge turiste, ali onako bio veliki zalogaj za nas pre 10-15 godina zapravo gledati u budućnost. Vinarija inače naša je od početka, ja sam počela da radim mislim 2015. godine, tako nešto. Mi smo već tada imali onako veliki broj tih agencijskih dolazaka. Tada su masovno to bili Slovenija, Hrvatska, Crna Gora i to su bile neke ekskurzije u suštini po 3-4 dana, verovatno Vojvodina, Beograd. I onda ti si jedna onako da kažemo stavka u danu, da. I mislim da je korona dosta promenila situaciju, da smo se svi malo okrenuli toj prirodi, pa i putuj po lokalu, poznaj, da. Pije se kod kuće, ide se na otvoreno, provodi se vreme u prirodi. Mislim da su tada vinarije negde dobile svoj prostor, možda najviše. Baš ovo što je Mirko rekao, uvek tu su negde vinogradi. Naš vinarija se nalazi u 17 hektara vinograda, onako u srcu bukvalno. Sam taj spoj sa prirodom, mislim da ljudi ranije nisu ni toliko obraćali pažnju na njega, koliko nam je nekako to posle korone postalo važno. Tako da vinarija je i tada već bila otvorena za te posete i što je nama zapravo bio cilj negde u tom momentu, kad smo mi to krenuli da radimo, maltene nijedna vinarija tada nije imala to otvoreno, ti možeš bilo kada dođeš i primit ćemo te, nego smo svi polako prvo radili na zakazivanje, na veće grupe, ponekad, 1-2 put nedeljno i slično.
i zaista je bilo teško, sad da kažemo, držati radnu snagu tu iza kad ti niko ne uđe, a opet biti tu ako bilo ko uđe, jeli? I mi smo tad u tom momentu, zapravo ono što je meni možda bila ideja, da vino spustimo među ljude. Da vino ne bude da se mora zakazivati, da mora da se moli, da mora da se fiše i sve ostalo, nego tu ste, prođite, svratite, ako se zakažete još bolje, možemo da vam se posvetimo, ali tu smo. I u početku je to bilo mnogo manje. Ono što ja da prepoznajem da je zaista i dalje ogroman rast. Mi svake godine imamo sve više turista u odnosu na prethodne godine. Sad se malo zamenilo, sad taj agencijski turizam postoji svakako, ali je jako puno individualnih dolazaka, jako je puno naših ljudi sa strane koji su prepoznali Srbiju kao atraktivnu turističku destinaciju i kao vinsku zemlju polako. Mislim da smo svi zajedno doprineli tome zato što putujemo, promovišemo, radimo, predstavljamo. Tako da definitivno najlepše je prodati svoje vino na pravu vinarije, na mestu gde se pravi, proizvozi. I od usta do usta, što se kaže, Jeste. kad toliko ljudi prođe. Da. Sad mi Pizini paralelno radimo, ja kažem, mi smo malo to i odvojili, zato što je zaista dosta obimno. Tako da paralelno radi taj vinski turizam kod nas, baš u smislu vinski turizam. Znači samo vino, samo degustacije vina, boravak u podrumu, boravak u vinogradima, a odvojeno od toga nama deluje taj event deo gde su isto tako te organizovane proslave. Pa u početku su to bile najviše svadbe, naravno, pa je to polako, onda su bile neke kompanijske proslave, sad su jako popularni team buildings, tako, i sve razne aktivnosti u vinogradima i slično, tako da to je jedan odvojen deo koji isto tako doprijao. Da. Ovrman. Ono što si spomenula, jako je važno da u celoj regiji bude što veća turistička ponuda. Ako je to jedna usamljena vinarija, mnogo teže ćemo privući goste. Već kad tu imaju... Privući još nekako, ali zadržati. Da se oni vrate i da oni imaju šta da rade tu. Tako je. Tako da kad neko krene iz Beograda, dođe na Frušku Goru ili ode na Palić, treba da ima sadržaj za ceo dan, a ne samo jednu vinariju. I kako se to razvijalo, kako su ostali sadržaji počeli oko nas da se otvaraju i prave, tako je posao rastao i nama. I sad mala Remeta koja ima manje od 100 stanovnika ima 3 restorana. Dva su tvoja. Ovo smo dozvolili još jedima da otvore, kao sabrže. Tamo Mirko Kula, u ta 2 restorane, kad nije direktor Kinjić. Tako da to je značajno napredilo generalno ponudu, plus Fruška Gora ima svoje manastire koje ljudi vole da obilaze, staze za šetnje. Da, i vam je tamo jezero koje se odpromoviš. Da, Bešanovačko jezero je relativno blizu i blizu je i Pavlovačko jezero koje nije toliko u fokusu sada. Da, ovo je neka azurna lepa, plava boja, svaki put to Monte Carlo. To je Bešanovačko jezero, da. Ono je, na primjer, tamo se jako lepo vidi presek zemljišta našeg. To je stari kop Laporca koji se napunio vodom sam od sebe i pretvoren u jezero. Ne, ono je prelepo, iskreno. Treba da svako da napravi krug, a onda da obiće vas. Da dođe da se osvojiš. Kao mi pozivamo na jezero, pa kao imamo i mi jezero, nemoj tako. Znači, ja moje jezero nisam pomenula. 200 km reka. Kod nas se baš ne može kupati, ali je lepo za šetnju. Vinska kultura u regionu dosta se promenilo. Sad, proverene informacije, znam da vi dosta putujete, radite na izvozu, pa imate najbolji taj odnos informacija mi pre Srbija. Ajmo, krećemo od nas. I sad, koliko je to, s obzirom da smo imali i koronu i da svaka kriza u svetu utiče na prodaju, na poreku, na izvoz, šta se trenutno dešava, kako? Eto, 10 godina se bavimo turizmom i prodajom. Krize menjaju u stvari način funkcionisanja. Potrošnja nije nestala nijednog momenta, ali se premestila. Bila je u restoranima, sad je više u prirodi. Bila je više noću, sad ljudi shvataju da može da se pije i dan. Od kad su to shvatili, mnogo ili lepše u životu? Tako da vinska kultura u Srbiji za ovih 10 godina, koliko ja intenzivno pratim, je napredovala jako puno.
mislim, mi svi hoćemo još i želimo više, ali kad pogledamo gde smo bili pre 10 godina i gde smo sada, mi smo napredovali bar 20 godina za ovih 10. Naravno da može bolje, naravno da treba da radimo još više na tome. Puno toga je bilo vezano prvo za uvoz znanja, kako znanje u proizvodnji, u tehnologiji i tako dalje, tako i za obilaske vinarija po Francuskoj, Italiji, da vidimo kako oni to rade i kako se bave turizmom i kako promovišu svoja vina i onda je to polako počelo da dolazi ovde. I svi koji se bave vinom su tome doprineli. Znači, svako ko je ispričao neku lepu stvar o vinu, da li prijatelju, da li poslovnom partneru, da li bilo nekome, je unapredio vinsku kulturu za malo. Evo, gledam, potrošnja penušavaca kod nas je bila vezana za specijalne događaje, tipa Nova godina, venčanje i prosidba i to je bilo to od penušavaca. Danas se penušavci troše konstantno. To je onako ogroman pomak. Da, u svakom slučaju mislim da ono što je nekad bilo od usta do usta, sada je ono viralno, jel tako, što je viralno, tako da mislim da i prosto te društvene mreže i prisutnost interneta, telefona, mislim da je najveća odskočna daska. Prvo, fotogenično je, sve ti lokaliteti su fotogenični, vinogradi, zgrade. Znači da ne dolazimo, kao? Ne, predivno je svakako i uživo, ali hoću da kažem, mislim da je to jako, jako, jako puno doprinalo. I prvo, mislim, država radi na tome, drugo, sve se više pominje u serijama, filmovima, treće, stvarno ljudi kada dođu, to su uvek prelepi kadrovi i to je uvek neki onako moment, trenutak, romantičan ili ono više društvo i slično. Tako da jako, jako puno, sad naravno dolazimo do toga da se pojavljaju i druga pića koja postaju popularna kod nas, naravno, i opet pada, to ćemo doći do te teme, i to je večita, da, sad da su to inovacije, ne znam. Da, malo pre smo pričali. Da, uopšte, to je samo ono... Više moda. Da, ali svakako je meni drago što meni dođu, ne znam, porodice u vinariju i tu dođu mala deca i onda bi oni da prošetaju i ono pitaju da drže čašu u ruci i sad, znači, ako sad već nekada davno si dobio od tate čašu rakije i možda si spavao sa pivskom flašom, to je bila fora da se fotografišu. A sada deca, jel tako? Sada deca već polako ulaze, znači to su te možda buduće generacije koje će produžiti, da kažemo, celu ovu priču. A sad radite izvoze, dosta promovišete vina van granica Srbije, znači i druge kontinenti. Kako je situacija tamo, odnos njih prema našem podneblju? Mislim, i Privredna komora radi sajmove, jel te, svi su poprilično angažovani, pa me se zanima kakvi su utisci, koliko je to... I puno radimo sajmova u inostranstvu, često putujemo i zajedno i na mnogim tržištima imamo i zajedničke uvoznike, pa onda još više radimo zajedno. Tu se razvija, recimo najbrže se razvija tamo gde imamo našu dijasporu. I to je najlakša ulaznica i onda to bude svojim prijateljima koji nisu naši, za večeru donesu vino pa probaju, pa onda i oni vide. A mnogo teže su tržišta tamo gde niko ni ne zna da u Srbiji se i pravi vino. Prvo moraš da predstaviš gde je Srbija. Da, kako, otkad... Meni je omiljeno pitanje od kad vi pravite vina. A meni je omiljeno... Tamo stvarno tako hladno. Je rekao, pa da, meni se stopio iglo, pa ja došla u Miami, čiste doke. Kao nije Siberija, nego je Srbija. Kad pravite vino, pa mi pravimo vino od 3. veka. Ko pre vas. Ko pre vas. Tako da to mi je baš super. Mislim da je jako važno da što više vinarija predstavlja naše vina na polju, da bi bila vinska zemlja. Jer sve zemlje koje su uspešne u izvozu vina su, njima je brend zemlje kao vinske zemlje iznad bilo koje vinarije. Da, cene, dizajn, te neke stvari utiču i to je možda mala i prepreka što se tiče srpskih cena.
ne možemo reći prepreka, ali definitivno moraš malo duže da radiš, mora taj neko da zavoli, to je moje iskustvo, taj neko da zavoli koji te radi, koji radi tvoj brend i koji radi srpsko vino i mora, mislim, mnogo više da radi na tržištu, jer nismo konkurentni sa cenama, to definitivno, a ljudi smatraju da bi trebali da budemo jako jeftini jer su vina iz Srbije. Da, i onda sad to treba da pošta euro 2-3. Ja mislim da smo tu na dobrom putu što nismo Popustili. Jeste, da. Ima zemalja oko nas, čak vrlo bliskih nama, sa potpuno različitim pristupima. Ako gledamo u Sloveniju, oni su sa cenama mnogo iznad naših, a imaju poziciju vinske zemlje, uspeli su da se etabliraju kao vinska zemlja i vinska regija i ljudima je potpuno normalno da jedno slovenačko vino na polici košta 40-50 eura. S druge strane imamo Bugarsku koja je krenula sa jako jeftinim vinima i sada kad su hteli da prave kvalitetnija, skuplja i sve ostalo, niko ih ne prihvata kao ne, vaša vina su 5 do 7 eura. Ne Da možete mi je klasično ponosno i u inat, znaš, znači to je kao našlo. Znači 20 evra od sutra. Mislim da smo dobro pozicionirali cene i da ne treba to da diramo. Svakako gde postoji simpatija, da kažemo, sad baš ovo što si sam rekao, Bugarska, Slovenija, kada imaju simpatiju ili uopšte kada imaju neku pozitivan utisak o nekoj zemlji, prosto je prirodnije im je da i plate nešto skupo. Kada im je taj prizvuk drugačiji, znači to je opet taj naš zajednička borba što mi imamo to duplo. Znači imamo i jedno breme, a imamo jednu drugu stvar. A ja mislim da stvarno su se vinari jako lepo ujedinili i mi stvarno toliko lepo predstavljamo našu zemlju i naša vina. Da stvarno ljudi kada uđu priču sa nama, mi volimo ovu zemlju i volimo to što radimo i stvarno ti kada to predstaviš na način na koji treba, ako imaš mogućnost da ih pozoveš, a hoće da dođu, tu se stvori jedna skroz drugačija, da kažemo, hemija, moglo bi se reći. I to sve postalo nama stvarno prijatelji u različitim delovima sveta. Ja ljudima kad kažem da smo mi generalno, jesmo toliko vinarija, destilerija, ali da smo mi generalno bliski kao ekipa i da prosto nikad ja neću sama za sebe, nego ako smo zajedno napadamo, ako nas je 5-5 animira koga god. I onda mi je neko taj deo još draži, jer onda gledam jer kao radila sam neke strane momente da vidiš 3 francuske vinarije koje nikad nije prišao nikome. Ja nisam sigurna ni da znaju ima svugde ima u svim sferama, ali stvarno postoji jedan onako super deo ekipe koji opet malo i tog što je namćar povučeš i napravi se to onako. Mora da se prilagodi. Da, mora, znači uzmemo ga u naše i ne može. I kad dođe neko ko nije baš raspoložen, mora. Kad je većina takva, onda se prilagode i ostane. I ljudima budu interesante, sad ajde, možda ja kao moja vinarija, pa u smislu, pošto su naše etikete takve kakve jesu, ljudima stvarno bude interesantno, zato što mi se nekako još uvijek trudimo oko toga. Ne, moja vinarija mi je uopšteno kao Srbija s etiketama, da budemo i originalni, drugačiji, možda atraktivni. Da, I kada prođeš pored našeg štanda, uopšteno Srbije, ljudi se stvarno zaustavljaju i mislim da ni to nije loše. Možda neki ti drugi proizvođači vina su možda već ušli u neku, a mi se još uvijek, znaš, to onako... Pa da, imamo istu etiketu 200 godina. To ne treba da radimo i ne treba da kopiramo takve etikete. Ja mislim da je dobro što smo svi onako svoji i inovativni u predstavljanju. Čak si dosta vinarija, tipa 5 do 10 godina napravi potpuno promjenu, redizajn, što isto meni druge generacije, mlađe generacije. Mislim, teško je zašto ljudi su navikli na isto i svaka promjena zahteva puno rada, ali mislim da bi ovo trebalo da bude jedan inspirativan i lep posao i da bi trebalo da se igraš u proizvodnji, u vinogradu, u vinariji, sa etiketama, sa flašama, da istražuješ i to je ono što tek dolazi kod nas, jer mi smo do sada malo se svi trudili, gurali, pravili i ulazili možda i u neke kalupe, jer smo onako jedan novi stari svet, jeli moramo da obnavljamo neke stvari, pa smo ali mislim da je tek ispred nas onako jedna širina i da će Srbija tek u budućnosti puno moći da širi, da bude bolje u tome. A sad kad smo već kod tih inovacija, kako uopšte odlučujete za nove proizvode? Šta je presudno datum? Tipa došlo je na red jer je odležalo dovoljno ili pratite trendove koji su trendovi se nažalost nameću, da. Mislim, trendovi se nameću, nije da hoćeš da ih pratiš, realno ne bi žao. Pa ne, isto smo to pričali sa više ideje nekako, nameće nam se da pratimo nešto moderno,
A u vinskom svetu je to najteže, ja mislim. Znaš, kod piva, pa sad kao, pa ne znam, svašta nešto, ali u vinu nekako kao, mislim, ništa novo nije izmišljeno od kad postoji vino, to je fermentacija. Samo smo ga vratili. Razumeš, nemaš tu šta. vratili smo Dobro, redosled. promocija i prilazak potrošaču se menja značajno. To je mesto gde možemo da radimo, a kako odlučujemo šta ćemo pravimo, pa uvijek se krene od onog što voliš. Ovo je jako subjektivan posao. I ako ne voliš ono što radiš, Ne to slažem nije se. to. Mene ovaj Drugo- posao radi posle 15 godina, ja Italijan, sve gde se radim s početka. Kao ta energija. Drugo, to je kontakt sa potrošačima. Da li ne u okviru sajma, da li preko naših kolega koji su na terenu iz komercijalne službe, da li iz našeg restorana, pa komentari, pa se čuje i uvek tu može neka fina podešavanja da se urade i da se malo stilski prilagodi. Stilovi vina se menjaju. Ono što je nekada smatrano za wow i savršeno i šta smo svi jurili je sada negde potisnuto. Ako pričamo o crvenim vinima, mnogo više se ide u pravcu voćnosti i elegancije, a izbegamo prealkoholno, prebarikirano i slično. Pre 10 godina je to bilo savršeno, da i što više drveta u vinu. I to, znaš, vino ima cenu ako je bilo u novom krastu i Što bilo je više. što duže i ima najviše Što jače. I To je bukvalno sad- sada moraš skroz da... Sad moraš da ga eliminišiš praktično ili da ga inkorporiraš baš elegantno u vino, da taj hrast podrži vino, a ne da ga poklopi. I tako da eto, tu se menja. Kod belih vina se tek menja da pravci i stilovi u kojem da se pravi vino, jer jednostavno potrošači žele laganija vina. S druge strane, ako piješ laganije vino, možda popiješ malo više. A nama je cilj da to bude što više. Da, to su u Italiji su tipa smanjili ona sva vina na 10%. Svi voze Vespe. Nije sigurno na putu do kuće i prilike su preneli i to su zagovarali godinama. Vrlo zanimljivo što ti sada, znači sve moraš da ideš na laganija, na lepršavija i na manje alkohola, a sunce ti prži kao nikada i ti ne možeš da izvučeš svoja vina. Bukvalno vino koje je nama bilo 11,5% alkohola pre 5 godina, ja za njih 4 ne mogu da ga spustim ispod 13,5. Sad smo uspeli na 12,5 naše vino, 8 tamburaša i to je bilo prvi put, bukvalno na 4 godine. Da, zbog promene klime, znači klima se menja u jednom pravcu i daje nam Na našo terenu Da, i to su baš teo da spitam Samo za te vremenske uslove. Pa zašto? smo izbegavali, tipa uvek je bilo samo nemoj da ima dovoljno šećera u grožđu, da ima što manje kiselina, sad je potpuno obrnuta priča, spašava i kiseline, bit će tupo vino, mora da bude što svežije i nemoj alkohola da bude previše. Da, kakvi su trenutno regioni, pošto se baš imamo velike promene, pad temperature, tipa destilerije su izgubile skoro sve sirovine, i šljiva i kajsija, da, mraz je rešio, kod nas je ovde grad, jaki vetrovi. Trašimade dole, Da, tipa, tipa, kad je bilo prošle i pretprošle, mislim 2 vezane kad pada i onaj nenormalni grad, otprilike misliš da je padao sneg i da je slomio manje više cijele vinograde. Da li postoji nešto o čemu vinarije razmišljaju, a da bude neka inovacija u tehnologiji, da li to uopšte vredi ulagati, koliko je opseg tih investicija, jer sam igrom slučaja na Instagramu i sad iskače, jer sam tražila neku opremu i algoritam me sad ubija i sad mi iskače opcija u kome neko prekriva vinograd tipa skoro 20-30 hektara, otvaraju se kišobran i neko napisao ispod, odlično, sad će tu još betonske staze disli i kao da naprave kao park od prilike. Ima različitih inovacija. Da li su inovacije ili je nešto bukvalno novo. moraš i to je to. Nije sad ništa inovativno staviti navodnjavanje. Mislim, razumeš, samo nije ti trebalo ranije. Da, prije nije bila navika vinarima da nešto osiguraju, jer se to radi danas. Jer ja recimo brendove koje znam manje, to sve naravno, to su neki veliki, pa ne, da li se većim brendovima koji prosto imaju neke količine, moraju kontinuitet u radu. Pa ne znam, mi kad su prošle godine bili u Bordeauxu, mislim, tamo svuda stoje oni veliki fenovi, ventilatori, znači prosto se bore od toga što njih... direktne mere su nešto što se najviše koristi. Sad imaju neki protivgradni topovi
koji nisu kao ova protivgradna zaštita sa raketama, drugačiji princip ime brane baš tvoj vinograd. Da. Ovaj, Da, i meni ste skoro ponudili tipa opsige, ne znam koliko kilometara. pa 20-30 hektara, u zavisnosti kakav je teren, koliko je bliže, koliko su ti blizu vinograd jedan drugom, da nisu usitnjeni, onda se lakše brani. Ima nekih vinarija koje su to nabavile i čak proizvođača voća koji su... I znači imaju rezultacije konkretno. Pa, ajde da sačekamo još koju godinu. Da svi poslušavamo i svi smo nešto tipa nudeti ti, ali prosto razmišljaš, uzmeš nešto, kreneš sa nečim da radiš, pa ćeš vidjeti kako će rezultirati. Ogromne su investicije, to su skupe stvari i treba, pitanje je uvek i znanja da ti to upotrebiš. Da, slađam se. Ne, videla sam da neke ima jedna domaća vinarija, prate satelite, tipa onda za ptice, ja sam rekla čovječe, ušla sam u cyber svet, kao što se dešava. Pa jeste mi kada imamo dobre uslove za merlo i uspeš da ga do kraja oktobra i onda polovinom oktobra krenu čvorci i onda ti si ga sačuvao, super je merlo, sve super. I onda ti sve pojedu, znači samo slete, znači 30% nesu, ti pucaš, ti stavljaš sve to, ali oni oguglali. Znači ljudi, ja kažem, i sve kad te Bog ispoštuje vremenom, da kažemo, priroda te ispoštuje, uradiš sve, znači onda dolazi drugi nivo, pa treći. Tako da ima izazov uvek. U 2 vinograda srme u sušnim godinama, kada nema vode, presuše potoci okolo, dođe dedu grožđe. I onda smo im pravili pojila. Bukvalno smo napravili pojela za srne gde sipamo vodu da nam ne bi jele grožđe. Što se kod nas tiče, mi smo jedino navodnjavanje stavili nekih 80% naših vinograda, 20% nije postavljeno zbog premium segmenta za crvene vina, ali navodnjavanje je bilo zapravo zaista neophodno, tako da eto, to je nešto što je isto bila velika investicija, da. Izbrzavanje je nešto što je nas 2018. sahranilo što se tiče crvenih vina, pa nismo ni pravili ništa od istih. 20. isto tako. To su sve neke tople zime, pa onda ti rani mrazevi koji krenu i koji dosta bukvalno preseku, tako da svaki negde deo Srbije ima svoj. Da. Pa to, različiti su dosta regioni i na nekim zemljištima je već sad neophodno navodnjavanje, druga se još uvek drže da ne mora. Ma da, to je samo stvar rotacije kada će ta klima... A mi smo kao sever Srbije i trebalo bi da je hladnije i ne znam nije, ali mislim u staroj Jugoslaviji tipa Subotica i Kikinda su tipa 3. 4. grad po broju sunčanih dana u staroj Jugoslaviji i ti kao ne bi rekao to za Subotica što je sever gore i tamo je hladnije. A ono nije, mislim, nama su vinogradi između 3 jezera, tu je stvarno refleksija i u vodu, da. Sad, tu ima stvarno neka specifična ruža vetrova iznad Palića i slično, tako da tu, na primjer, u okoline vinarije nam uvek duva vetar, vetrovitije je mnogo, tako da prosto svi su to faktori koji ti neki deo vinograda sačuvaju, neki ne i sad, na primjer, vinarija naša posjeduje oko 62 hektara vinograda, to nisu male površine, ti to ispratiti, imati radnu snagu i biti svugde prisutan i još reagovati to što ti kažeš, pratiti sve to na nekim satelitima i reagovati kad treba, to je zaista, tako da svi smo u fazonu, najlakše bi nam bilo da negdje odemo i kupimo grožđe i pravimo vino i to je to. Uzgajati grožđe i biti proizvođač grožđe i kasnije to krajnje proizvoda je sve zahtevnije i zahtevnije. Do dana dok ne uneseš grožđe u vinariju ti imaš 100 rizika šta će. Mislim, to je lepota zašto volimo sve to i ti u vinogradu i neku u proizvodnji i mi na kraju, ali zaista postaje sve izazovnije. Da, mislim sporo trebali za nešto da obilazimo i kao jedan crnom oblak iznad destilerije, što imamo i destilerije i vinarije. Kao, aj sad, šta je vremeno, gde je ikona? Sedimo, čekamo. I kao, sam idu poruke, jel pala kiša? Duo vetar. Može neko da je kolima, jer kao, to je na brdu, prošle put je uništilo sve. Sitnička igra. Jer ulažeš finansije, ulažeš vreme. I sve radiš kao da će sve biti dobro, znaš, ti ulažeš sve isto. To su akcidenti, ali imamo i promenu tehnologije u vinogradima ozbiljnu, kao prilagođavanje generalno toplije vremenu.
sušnije. Neke stvari koje se nikad nisu radile kod nas u vinogradima se sada rade u smislu ručnih operacija. Ili koje su se radile se više? Koje su se Defolijacije radile- se da, ne radi. više Defolijacija je otprilike. bila jedno vreme kao sve, sad kako defolijacija. Ne, Samo kad se ne- štiti od sunca, mali kišobran da može da stače. Ako možeš još malo da ga ušuškaš, da ga ne bije toliko jako sunce. Ali to je sve upravo negativne makaze od promjena navika potrošača na jednu stranu, a klima u kontu. I to je borba... Možemo neki onda zaključak gdje nam je ta budućnost industrije? Šta će biti? Prilagođavanje. U odabir lokacije u stvari, pošto sam ja vinogradar po struci i svim knjigama o vinogradima prva lekcija je odabir lokacije. I to je užasno važno. Jer lokacija koja je mrazna, imaš problem sa time zauvek. A čega, ako imamo rotaciju klime, šta ako tu posle To kao... znači da neće biti Neki za 10 godina. Što je da našeg dedu možda bilo mrazno, više nije. A dosta vinarija, Neki stvari su izvini, univerzalne. dosta vinarija su nastavile neke porodične poslove. Sad ne možeš ti izmestiti celu vinariju iz Šumadije, sad negde gore. I mnogo je možda lakše ljudima koji stvarno sad ulažu neki ozbiljan kapital i sve ispočetka grade, pa će se oni možda malo lakše prilagoditi ovim uslovima. Ali baš to što Mirko kaže, mislim da budućnost samo jeste prilagođavanje, pa čak i tržištu, tome što sad dolazi od bezalkoholnih vina, pića, do svega drugog. Mislim da je to budućnost miksologije, što smo pričali malo pre, u smislu i sa pićem, tako da će sve to biti drugačije, ali ja mislim da ljudi, ovako kada gledam, postoji jedan mladi svet u vinarstvu, znači nove generacije, koje su stvarno prilagodljive, tu su, prate, ulažu i ljubav i sredstva, tako da mislim da ćemo biti pogodni za... Rešavamo mi to sve. Wine Vision by Open Balkan dolazi nam u novembru. Kakvi su vam utisci prethodnih godina? Sadržano da su organizovani oni business to business sastanci? Prvenstveno to je za relativno kratko vreme, ovo je treći. Posle prva dva, to je sada već među prvih 5 po obimu sajmova u Evropi. Imamo regresiju novih sajmova koji su bili jako značajni, koji sada ne gase se baš do kraja, ali im je značaj mnogo manji. I u tom nekom momentu je Wine Vision iskočio kao sajam koji je sada izašao čak i iz regionalnih okvira, dolaze i vinarije iz Italije, iz Francuske i vrlo zainteresovane da budu tu, što je jako dobro. To doprinosi generalno imidžu cele zemlje kao vinske zemlje, imati jedan tako veliki sajam. I to je baš dobro. Tu se puno uradilo. A što se tiče B2B-a, to je odlično zamišljeno. Ja lično sam za našu vinariju dogovorio nekoliko novih tržišta baš na tim sastancima. Jest malo iscrpljujuće. Da, znam, kao speed dating, rotiramo se na 15 NCT minuta. 3-4 dana tamo ceo dan, pripreme pre posla, još plus... I dolaziš na B2B gde onda tog istog čovjeka vodiš na štand da proba vina, ja sam čak prošle godine to nosio vina tamo, da probamo odmah direktno. Isto, imala sam malo koferče. To je, mislim, ona naša, kao uvek kukamo, ali lepša strana našeg posla. Tako da ne bi se ja bunila, kao sve se to završi sa tim da moramo probamo neko vina. I mislim da je jako dobro praksa da se dovode kupci međunarodni iz drugih država, sommelieri iz drugih država, je stvarno fantastično. Ja mislim da je to puno pomoglo i nama i osjećaju i prosto kada oni svi dođu koji su vinski stručnjaci, vinski ljudi, sommelieri, ozbiljni, priznati ljudi, kao što je Mirko rekao, u svetu, i kada ti probaju vina i kada ti sam isto, jer nije neki mali vinar baš u mogućnosti da svugde negdje putuje, na taj način je uspelo to da se spoji. Tako da što se tiče organizacije, puno je, da kažem, uloženo i truda, da kažem, na čelu su ozbiljni ljudi, vinski ljudi koji su se super spojili i doveli svet nama, a onda mislim da smo mi tu bili na visini zadatka i da je zašto to nekako jeste zaživalo, tako da smatram da jeste jedna od interesantnih manifestacija vinskih u Srbiji trenutno.
ono što se desilo je da neke naše manifestacije koje su bile vrlo tradicionalne su onako potisnute u kraj nakon organizacije Vajnih žena. Ne treba da bude Što- tako, ali što nije je fora da jedno posledica- izmislimo, jedno uništimo. Što je posledica samo, ali generacije. ipak je to jedini sajam. Ostalo su uglavnom saloni vina i tako dalje. Ovo je baš veliko. Tako da, super. Da li imate još neku temu koja vam je zanimljiva, da je spomenem ti recimo? A kao, ne moraš sad, posle možeš single, sve sam. Rešila sam, zakazala sam. Da. Spomenuo sam u nekom momentu autentičnost vina. Mislim da je to najbolji put u vinarstvu, da pred potrošače izađemo sa autentičnim vinima, bez obzira da li je to sorta koja se gaji u celom svetu, ali je kod nas daje ovakav stil vina. Na ovakvom zemljištu je gajimo. Puno se tu posla uradilo u zadnjih 10-15 godina da se uopšte prepozna tipovi zemljišta za različite sorte. To je vaš lični pečat. Prilagodimo Ne možeš menjati nešto. podloge, da mnogo toga se okrenulo i tu nismo bili konzervativni i to je jako dobro. Da se prepoznaju regije polako već za određene sorte, što ne znači da u drugoj regiji ne može, ali neke sorte su iskočile iznad svih ostalih. Recimo, ja jako volim sve šardoneje sa Fruške gore. Jednostavno je zemljište, klima takva da daje posebne šardone koji meni prijaju. Sad, doći do svih potrošača koji imaju sličan ili isti ukus kao ja i onda im objasniti, ovo je sa Fruške gore, tako, zbog toga i toga, ima krečno zemljište, ima jako lagano zemljište, pa ima hladnih noći. A pretpostavljam da samo je ograničena publika koja će da prihvati informacije. U suštini sad se polako nameće to da treba svi da se okrenemo nekim našim autoktonim sortama, pa sad to je postalo jako... Prvo, ja koja radim u turizmu, najviše sam to primetila od gostiju stranaca koji imate nešto, sad oni malo to i mešaju, nisu baš svi i koliko god pili vina, mali oni mešaju sa šta znači, ja kad kažem da je neka internacionalna sorta, oni misle da nismo ni mi tu proizveli, nego tako da imaš ti sad tu raznih krajnosti. Ali uopšteno su ljudi krenuli da pitaju jel imate nešto lokalno i onda smo došli do toga da imamo, ali nam je to bilo u nekim manjim procentima. Ajde da se malo negde fokusiramo više na to, da pričamo i o tome. Ali ovo što Mirko kaže, ja sada kad izađem sa nekim grašcem, tamjanikom ili već prokupcem u beli svet, mislim on nikad nije probao prokupac, pa sad ili će mu se svidjeti ili neće, to mu je prvi put i ono kao wow, zanimljivo je, da. Ali mislim da kad ti istupiš sa nečim što on svakodnevno pije, kada on pije šardone, kada on pije merlo, kada on pije te kuparaži, sorte koje su njemu poznate i kada on vidi koliko su to različite, tehnološki divna vina, da ti možeš da ti kad njemu ispričaš odakle je to, da on to stvarno može da vidi, ta autentičnost, mislim da puno znači i da smo puno postigli time kada dođemo sa stvarno ozbiljnim internacionalnim sortama, a sa ozbiljnim srpskim vinima. Kod nas u Narije malo drugačije. Pristup nama su domaće sorte preko 60% ukupne proizvodnje i prodaje i tu smo baš zadovoljni. Da, kad ih predstavljamo negde napolju, to iziskuje baš dodatan trud nekom objasniti šta je probus, zašto je, kako je, ne znam ništa ni o Srbiji, a kamoli o sorti koja se i u Srbiji još uvek probija u suštini, ali kad steknete potrošača koji voli probus, a ima ga 5 vinarija na svetu, ja volim da kažem da mi imamo skoro pola vinograda probusa na celoj planeti, što se tiče površine. Tako da mogu domaće sorte u inostranstvu, ali je potreban dodatni trud, dodatni rad, drugačije. A ovde kod nas kogod dođe i domaća publika i stranci prvo kreću od toga. Šta imate od domaćih sorti? Tako važan je i taj razvoj domaćih sorti. Ja mislim da se o tome zaista sad puno i radi i vraća se svest tome, to jest
u celoj toj priči se puno radi sada. I svaka vinarija, i svaki kraj i sama zemlja. Tako da, što se tiče nekih sorti, neke čak ni ne možeš da obnoviš, ima ih malo, zato ja mislim da se najviše radi sa tim Prokupcem. Dobra, ajde, Fruška Gora, Probus je veliki potencijal. Jeste, i Prokupac, Tamjanike su makar neke stvari koje su prepoznati, iako mogu biti različite kad odemo preko, ali unosimo informaciju. I tu je onako jako dobra stvar što su se kod tih sorti uradila prilagođavanja. Prokupci sada i Prokupci pre 15 godina su mnogo različiti i u dobrom smislu različiti. Takođe i Tamjanike. Tako da i na tome se dosta radilo i treba da nastavi naravno da se radi na svemu tome. Za neke sorte smo ponovo bukvalno izmišljali tehnologiju proizvodnje. Za probu smo menjali potpuno uzgojni oblik, potpuno je drugačije od onog što se tradicionalno radilo. U vinogradu se kompletno drugačije radi i onda se dobije nešto novo od sorte za koju su drugi mislili da ne može drugačije nego tako kako mora. Drage moje kolege, hvala od srca što ste me podržali u našem poduhvatu. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. I vidimo se na Wine Vision. Naravno.